Zašto se onda ikone pojavile? Samo jedna. Jedna jedina je izbila iz zida. Nismo dobro prefarbali, kreč je bio voden. Ponovo ćemo sve okrečiti. To ti? Ja sam. Priđi bliže. Šta je sa freskama? Dva put smo ih premazali, opet su se pojavili. Niste dobro kreč zamesili. Može biti. Premazali smo ih i treći put. Do sad se nisu vratile. Je li sad crkva čista? Bela je. Ne znam da li je čista. Sutra ćemo ga hteo, ne hteo u bolnicu. Ma neće ni da čuje. Otišao bi jedino ako mu Nikodim kaže. I reći će mu kad dođe. Kad ga mi teramo u bolnicu, neće ni da čuje. A za Nikodima i u govna. Nikodimu je prijatelj. Prijatelj? Pa šta učini pop Luki? Zatvori čoveka samo što je branio svoju crkvu. I pustio ga kad se pop Luka malo ohladio. E, moje dete, čovek je hladan samo u grobu. Hladan si. Ajde sam. Uđi.
Ovo je moja sestra Marta. Ovo je čika Jovan, on sa nama živi. Čekaj, Marija, zna se ko sam ja. Ko je on? Ne znam. Kako ne znaš? Našla sam ga u štali, gladan je, pa da... Našla si ga u štali, ali u štali nije rođen. Mora da je od nekuda došao. Ko si ti, prijatelj? Ostavi ga na miru. Nikodim je rekao da nepoznate ne primamo na konak. Ovo nije Nikodimova, ovo je naša kuća. Sad je sve Nikodimovo. Slušaj, mladiću. Nemoj da mi uzmeš za zlo. Rat se završio, ali bande još jure po brdima. Šta imaš u toj torbi? Nisam pitao tebe, nego njega. I on ima jezik. Izgleda da nema. Odi, sedi, mladiću. Sedi. Vremena su teška. Nemamo Bog zna šta, ali evo, ovo što je na stolu, podelit ćemo. Od kada si ti nema? Ti nisi nema od rođenja. Gde ćemo ga, Jovane? Tamo gde je i do sada bio. Gde je bio? Ne možemo ga u štalu. Možemo i moramo. Čekaj. Uzmi ovo. Ne boj se. Ne boj se.